Finansijske mere su značajne i značajno uvećane. Predsednica je rekla da je iznos roditeljskog dodatka za prvo dete podignut sa 100.000 na čak 300. Ja ću vas podsjetiti da je do 2013. 14. taj iznos čak i kasnije. Mislim da je 18. ovaj zakon prvi put stupio na snagu, tada je roditeljski dodatak bio samo 30.000 dinara. Ta mera sigurno puno ljudima znači. Čekamo da sada krenu da se prijavljuju i žene za ovo novo pravo koje je uvedeno, a tiče se kupovine prve nekretnine koje će biti svojina majke i smatramo da će to takođe osnažiti dodatno ženu i nadamo se da ćemo pomoći mladim porodicama da negde zasnuju svoj dom i olakšati im da zasnuju i osnaže svoju porodicu. Ono što negde mi u ovim lokalnim posetama zaključujemo je da se svako negde nosi u skladu sa ovim problemom, u skladu sa situacijom koja ga muči na terenu. To što je rekla predsednica, oni će su Varvarin je lepo malo mesto gde se ljudi bave poljoprivredom i sigurno da je postojala ta potreba da mladi bračni parovi koji počnu da se bave poljoprivredom dobiju neku pomoć. Pozdravili smo naravno i tu meru pomoći mladim bračnim parovima, jer je brak nažalost takođe u krizi. U prošloj godini je u Srbiji svaki treći brak razveden, tako da i to je negde značajna mera. Tako da negde smo se složili da ova opština brine o svojim građanima i o porodici u skladu sa svojim budžetom, kao što je predsednica i rekla, to jesu značajne izmene.